I pored gotovo milion vakcinisanih građana, broj ljudi koji se dnevno zarazi koronavirusom ne pada. Srđan Janković je u jutarnjem programu RTS-a rekao da je naglasak i dalje na rigoroznom sprovođenju mera pre nego što dođemo u situaciju da govorimo o pooštravanju. Povodom pisanja pojedinih medija da je medicinski deo kriznog štaba predlagao potpuno zatvaranje kafića i restorana, Janković je istakao da takva mera može da postane neophodna, ali još uvek ne. Ali ako ti objekti ne mogu da sprovedu mere koje su na snazi, odnosno da se preventiva sprovodi u ovom režimu rada, može da postane neophodno i da se donesu strože mere. U ovom trenutku je mnogo važnije da se ove mere sprovedu, napominje Janković. Ističe da razume ljude koji su okupljeni u kafićima i da je to ljudska potreba, ali ukazuje i na lekare u crvenim zonama koji neposredno leče obolele. Navodi da krizni štab pokušava da dopre do što više ljudi, da se svakome obrati na neposredan način i stavi naglasak na činjenice. Što se tiče situacije na skijalištima, Janković navodi da je medicinski deo kriznog štaba, što je inicijalno bilo i usvojeno kada je odobrena skijaška sezona, stajao na stanovištu da se može dozvoliti samo 30% punog kapaciteta. U ovom trenutku je dato oko milion vakcina u Srbiji. Janković kaže da je to sasvim zadovoljavajuća brzina i više od toga i smatra da sve jako dobro organizovano. Zadovoljan je odzivom s tim što se, kako je ukazao, veliki deo građana još nije prijavio. Postoje ljudi koji su skeptični, što je razumljivo, pogotovo ako nema dovoljne informacije koje su oprečne, a postoji manjina koja je jednostavno naučila pogrešno da smatra vakcine problemom, a ne rešenjem, istakao je Janković. Napomenuo je da je za efekat koji je vidljiv na kolektivnom nivou još rano, bez obzira na broj doza, i nada se da će biti vidljiv tokom ove godine. Janković je istakao da je u Izraelu pre par dana objavljen rad gde se jasno vidi efekat u starosnim grupama koje su primile vakcinu. Prognoze u dan i mesecu nezahvalne. Bitno je da nastavimo punim intenzitetom i punim kapacitetom. Efekat neće izostati, poručuje Janković. Upozorava da vakcinacija ne sme da bude povod za veće opuštanje. Vakcina nije zamena za osnovne mere koje ostaju na snazi, istakao je član kriznog štaba.